Spomenuo si sad, dakle, da ste vi 2015. već ozbiljno počeli da se bavite organizacijom. Veliki broj naših preduzetnika i dan danas ima tu i otpor i uopšte neku, da kažeš, sumnju i kao kod nas management to ne može i svašta nešto. I mene sad zanima to vaše osvešćenje i samim tim onda implementacija svega toga. Jel posledica tih edukacija, pretpostavljam da jeste i rasta koji imaš, pa ti onda vidiš je ovo više ne može ovako jer kreneš i ti ono da se raspadaš na 100 strana. Jel to otprilike nešto što se desilo kod vas u tom slučaju? Pa jeste, kažem, kad imaš tako intenzivan razvoj, da se razumem, to nije intenzivan razvoj, da onda ideš malo bez glave. Mi smo uvek razmišljali o tome da je bolje da idemo sporo i da stignemo tamo gde smo naumili, nego da idemo brzo i dođemo u rizike da ćemo uopšte stići tamo. Da, naravno da se pojavila potreba i jeste posljedica tog nekog našeg i neformalnog obrazovanja, da moramo da uradimo sistem, da bi sistem funkcionisao lako. Ono što je meni sada jako bitno, je da napravim organizaciju koja će lako da funkcioniše, u kojoj se zna čije je šta odgovornost, nadležnost, ovlašćenje i tako dalje, da bi svi negde dobili mesta za neka strateška razmišljenja i za kreativne stvari. Jer ako je frka na sve strane, onda ti samo gasiš požar, nemaš mesta da razmišljaš o nekim boljicima, unapređenjima ili nekom daljem razvoju. Tako da, kažem, krasila nas je, kao i sve firme ovde, ta neka nestrukturiranost, neka neorganizovanost, ali negde smo, čini mi se, u dosta ranoj fazi razvoja prepoznali da to moramo da uradimo. Da se razumemo, nije to lako. Mislim da je u pitanju linija manjeg otpora, šta će mi, dobro mi je i ovako, evo, zarađujem novac, firma mi radi i tako dalje. I mislim da je to kratkoročno razmišljenje. Dugoročno, ako mislimo da ostavimo nekim naslednicama ovu firmu, mi moramo da im ostavimo urednu firmu. Ajde kažem, ja bih volio da to bude, da moja firma bude, kad dođe moj naslednik, korporativno preduzetnički organizam. Znači, ono što je dobro u korporacijama, da to primenimo, ali da zadržimo neku fleksibilnost, brzinu promjena, brzinu primjena. I to je negdje otprilike moja misija u narednih par godina dok ne dođu naslednici, da pokušam da im ostavim uređenu firmu, da će oni imati slobodnog vremena i prostora da dalje šire i da naprave mnogo veće uspehe nego što sam ih ja naspio. Ja nisam pristalica toga, recimo, ne znam, ja i mnogi od nas jesu, ja sam se patio, mučio, živio sam skromno, stalno problemi, sad će njih 25 da i oni tako žive. Ne, nisam pristalica, naravno, nema bahaćenja, moraju da znaju kako je sve to što imaju sada i u čemu živo i došlo do toga i kako to može da se održi u perspektivi, ali trebaju da imaju i da i deca uživaju neke blagodeti ako smo napravili neki uspeh. Jer onda šta će njih motivisati za uspeh? Težak život. Znači moraju da imaju taman dovoljno toliko da shvate da može još. E to još, oni treba da nastave. Mi ćemo imati, ili imamo već sada, problema kako motivisati sa te mlade ljude. Znači, iz ovoga što sam dosta rekao, može se lako zaključiti šta je mene motivisalo, jer je sve bilo u povoju i sve ono što sam rekao da sada. Ali šta njih da motiviš kada oni imaju sad dosta toga? Što ja nisam imao. Baš sam pričao i sa sinom, baš na tu temu, da mora da, naravno da ću mi ja pomoći, da nađe neki motiv, jer on ajde, živi pristojno, da se znao, ima auto, živi u Beogradu, studira i tako dalje. Ja to ništa nisam imao. Ja sam to hteo da steknem. Ne znam, ako ide na odmora, ide na fina mesta i tako dalje. Znači, on sad mora da nađe motiv kako da nastavi dalje. I to je ono što treba da radimo, a ne da ih ograničamo kao ajde sada, stisni, moraš da budeš pod kontrolom i tako da
ne vidim stvarno neki, neki tu ovaj motiv da neko, da neko ide dalje. I kažem, eto, ta struktura je bila potrebna. Mi smo je napravili i to je ono što je dovelo, da kažem, do sad neke te nove faze koje sam malo prospomenuo, da je mora sam to sve da se uteže, da se profesionalizuju ljudi, pozicije i tako dalje. Koliko je bilo otpora unutar organizacije same kad ste rešili, e, sad ćemo da radimo stvari na neki drugačiji način? Znaš kako, to je prirodi svih ljudi, vjerojatno, da, da su uvek protiv one, čak i protiv onih koji moraju da se desi, ne znam ja, kad je bila ona prva fiskalizacija, ova, to je bilo ogromno, ljudi, mi to moramo, ne znam, sada je fakture, znači uvek ima neko nešto da kaže, jednostavno mora, zamisli ono što ne moraš. Međutim, ako se dobro upravlja, dobro se vode ljudi i dobro objasni zašto su potrebne te neke promjene, mislim da ljudi to prihvataju na pravi način. I opet kažem, mi kao osnivači ne možemo baš da se izopštimo iz biznisa, da ne budemo prisutni, ne znam, mi smo veliki direktori, osnivači, menadžeri, mora da budemo tu, da damo i svoj primjer i da vodimo ljude. To je u stvari najteži deo osnivača i najteži deo preduzetnika. Mogao sam ja da ne primenim delegiranje, mogao sam da ne učestvujem u senior timove, mogao sam da ne podržim to uopšte. Jer to je zahtevalo moje ozbiljno angažovanje. Mi, recimo, sada kad rade ti senior timovi, oni meni, pošto sam ja, ajde kažem, vođe tog nekog, mi smo ga nazvali komitet za promjene, malo istorije da uvaćemo celu priču, oni sad predstavljaju do kakvih su rješenja došli. I taj komitet za promjene se stoji od mene i mojih saradnika i mi kažemo to je dobro rješenje, kreću implementaciju. Ali to je vreme. Ti moraš da budeš tu, moraš da kažeš nešto, moraš da kažeš svoje mišljenje. Ako čovjek nije spreman na to, on neće ni da menja. I to je ono što smo malo pre pričali bez kamera. Kako vreme prolazi, i to je sasvim prirodno, ljudi gube energiju, kako su stariji pojavljaju se strah i od promjena, i kod njih od promjena, šta će ta promjena donesi, možda mi ugrozi biznis, i onda na taj način dolazimo do toga da je preduzetništvo ugroženo u ovom sada periodu i pitanje je šta će ostati od firmi, koje će firme nastaviti, koje će firme dobiti svoje naslednike, a koje će biti ili prodane ili, ne daj Bože, ugašene. To je ono što je jedno ozbiljno pitanje s kojima se danas pozabavi celo društvo, ne samo pojedinci, ti na ovaj način, kroz ovaj serijal ili ja kroz ovu epizodu, ali to je po meni veoma ozbiljan problem koji često nije tema. Nemamo još uvek spremne te naslednike, ne znamo kako se to radi. Ja ću sigurno angažovati ljude da mi pomognu u cijelom tom procesu, jer ne znam. Dosta ne znam kako se to. Mogu da pogrešim. Pa da im napravim, umjesto dobrog, da napravim svoje deci lošu stvar. Da. To jeste negde, ajde da kažemo, tržište nam jeste mlado. S druge strane, znanja kako se neke stvari rade već postoje. Nekad mi budemo malo tu tvrđoglavi, pa eto te neke stvari, a to ne može kod nas, ili ovako ili onako. Pa tu naš malo mentalitet dođe do izražaja. Ali svakako sam saglasan tu sa tobom da nas narednih deceniju dve očekuje onako poprilično izazovan period za, mislim, ovo što si rekao da si 100% u pravu za celu državu, jer ako nam nestaju malo izvinje preduzeća. Tako je, to je država, problem države, ne ono sad tog jednog preduzeća ili jedne porodice, i svakako je negde taj period koji nas očekuje vrlo važan za celu našu zemlju. Ja se stvarno negde trudim, evo, i kroz ove razgovore da ta neka iskustva razmenjujemo od samih nekih početaka za ove mlađe koji nas gledaju pa razmišljaju o ulascima u biznis do ovih nekih zrelijih koji možda još uvek nisu uradili profesionalizacije svojih kompanija, gde je sasvim normalno i ova neka tvoja zapažanja koja ti kaže da to nije lako i da to zahteva odricanje i svašta nešto, ali dugoročno gledano jedino što može da opstane. Slažem se u potpunosti.
Znači što ovo vreme, mislim, mi moramo da menjamo organizaciju. Ako se nismo spremni na to, nema perspektive. Mislim, možemo, svako od nas će da preživi dok smo mi živi od ovoga što radimo. Mm. Ali šta dalje? Mm-hmm. Šta dalje? I zato još uvijek moramo da radimo. Mm-hmm. Znači, malo pre se dotakli smo i tog dela negde kao motivacije preduzetnika i veliki broj ljudi koji nisu preduzetnici, možda čak i neki koji jesu, pa kad gledaju sa strane i gledaju sad, vidi ga šta sve ima, pa sad hoće još, negde smatraju da nam je novac pokretač, a daleko je od toga, jel da? Da, ja mislim da to ajde u nekim godinama, kad sam počinjao možda, sigurno je bio deo, mm-hmm. deo neke motivacije i novac, taj neki lagodan život. Međutim, sada, kada je firma već zrela i kada radi, mislim da mnogi moje kolege ne razmišljaju na taj način. Meni je lično motivacija stvaranje. Stvaranje nečeg većeg, ne u smislu megalomanskog većeg, nego napredak neki, ne moramo biti ni drastičan i tako dalje. I negde stvaranje jedne zdrave kompanije koje ću ja da prosledim nekoj novoj generaciji. Mm. I meni će najsrećniji trenutak biti kad ja mogu to nekome da uručim i da kažem, ovo je sada nešto od čega neš imati muku. Mm-hmm. Nego ćeš moći dalje da nastaviš. Da će biti profit 1 milion evra više ili 1 milion evra manje, uopšte mi nije značajno, sem aspekta, sa aspekta da možemo da razvijemo firmu i tako dalje. I u tom smislu, i ako se pojavi neki višak, i dosad kad se pojavljiva višak, mi smo uvijek bili spremni da ga vratimo nazad, ajde kažem, zajednici odakle smo i negde i dobili to kroz razne humanitarne aktivnosti, zaposlenima, kroz bonuse na platu, dobrim odnosima prema poslovnim partnerima. Mislim, to je jako bitno. Uklopiti sve te aspekte poslovanja, znači, i pomiriti svači interes. I moje kao preduzetnika ili poslodavca, zaposlenog, društvene zajednice u kojoj radiš i na kraju krajeva poslovnih partnera s kojima pa su bili oni privatni ili javni i tako dalje. Mislim da to sve mora da se uklopi u jednu lepu celinu da bi funkcionisalo kako valja. Mm-hmm. Tako da kažem, eto što se tiče same te motivacije, upravo jeste stvari da stvoriš nešto što ima neku funkciju za u budući. Mm-hmm. Jedino to. Mm-hmm. I verujem da tako, i pričao naravno sa mnogim kolegama, da tako mnogi razmišljaju. Naravno u ovim godinama, šta meni sad znači novac, da li će da ga potrošim 1000 evra manje ili više, stvarno, mm-hmm. Nema neke mm-hmm. velike veze. Mm-hmm. Kad gledaš onako unazad razvoj koji jeste bio brz i vi ste kroz te godine imali ozbiljan rast, šta sve budu izazovi sa tog brzog rasta? Spominjali smo ovaj deo negde organizacioni koji onda moraš da kockaš uz put, da se baviš svim tim, ali šta možda, ako pogledaš unazad, šta su još neke bile stvari koje su izazovne i ako tebi sad biznis raste, firma raste, što je dobro, ali nekad ako ne možeš ni da kontrolišeš taj rast, to opet nosi sa sobom neke probleme. Pa znaš kako, izazov je bio, pošto čovjek nije jedinka, jel? Izazov je možda bio i taj da svu tu svoju aktivnost uklopiš sa okruženjem, da te ljudi razumeju na pravi način. Niko od nas ne voli, ne znam, da mu se kaže nešto ružno, a kamoli da se napiše, objavi i tako dalje. I to je nešto što naročito kad si u pravu, jel? Mm-hmm. Zna da obeskrbi. To je nešto što je bilo izazov, kako sad sve to uklopiti u jednu celinu gde ipak moraš biti korektan prema svim ljudima s kojima sarađuješ. I to je onako bilo nešto što je manje više se pojavljivalo, odlazilo, hvala Bogu, pa smo sve to dobro negde iskendlovali. I kažem, svi ti izazovi promjena nose svoj neki balast i opet, kažem, s godinama sad mnogo više promišljaš, gledaš da ne ponavljaš greške koje si uradio.
Međutim, mislim da ja i moj tim, ja smo spremni na greške, ja ih i stimulišem da greše. Mm-hmm. Mi imamo stvarno dosta sektora da možemo napravimo eksperiment. Mi ne moramo sad neki projekat da primjenimo u svim prodavnicama, recimo. Hajte ljudi, igrajte se, evo, odaberite pet relevantnih prodavnica, pa to što želimo da primjenimo, aj tu da probamo, pa, ali nemojte da traje, jel? Da probamo, da izmerimo, da izanaliziramo, pa ćemo da širimo, mm-hmm, da širimo dalje. Mm-hmm. Kad govoriš o radu sa ljudima, šta su neke ključne lekcije koje si kroz godine onako osvestio, naučio na lakši ili na teži način i koje bi možda bile sugestija onima koje nas gledaju? Pa ovako, što se tiče ljudi, ja bih to nešto možda rekao negde i za kraj, otprilike, pre nego što definišemo gde smo danas, na kojoj poziciji, koliko prodavnici i tako dalje. Mada ljudi, možda i nebitne informacije, ljudi saznaju sad sa interneta sve što hoćeš. Šta je po meni bitno? Znači, ono što je bitno je da čovjek shvati pod brojan gde se nalazi. Gde mu je sada firma. Mm-hmm. I da vidi ima li nove neke faze u razvoju, da bude još bolja, ili sljedeća faza stagnacija. Stagnacija ili pad. Mislim, sve u životu ima svoj život, jel? Mm-hmm. Pa tako i firme. Neke firme traju 5 godina, neke traju 50, neke traju 500. Mm-hmm. Neke su firme u posle 200 godina u top formi svog delovanja, jel? Mm-hmm. Znači, prvo da sagledamo gde su mi danas, da vidimo šta ćemo dalje. Mm-hmm. Znači, da li postoji neka nova tačka na koju ćemo da se popinjemo i da tu vidimo kako ćemo to da uradimo. I naravno, sad, posle 26 godina, mi jesmo prepoznali, ja jesam prepoznao da ova firma može dalje. Međutim, mora da ide sa ljudima dalje. Mm-hmm. To dalje šta može firma, mora da ima ljude koji to mogu da podržavaju. I ako mi kažemo da ova firma treba da podržava promjene i sama da ih izaziva, a i da se prilagođava promjenama koje su došle s polja, bile one negativne, pozitivne, i ako krenemo od tog aspekta, onda kažemo da te promjene, to smo pričali malo prije, izazivaju neke probleme. Jel? Svaka promjena bilo koja je ona izaziva. Problemi treba da se rešavaju. Mm-hmm. Svako rešenje problema traži kompetentne ljude, jel? Dobar tim i tako dalje, i to problemi se rešavaju vrlo prosto donošenjem odluka. Jel? Mm-hmm. Odluke moraju biti, trebali bi da budu efikasni i efektivni i na kratak i na dugi rok, zavisi koji se problem rešava. I na kraju nam treba isti ti ljudi da odlučno, efikasno i efektivno sprovedu te odluke. I to je neki krug, stalni krug života preduzeća. Mm-hmm. Svako to sprovođenje odluka će izazvati neki novi problem, jel? Mm-hmm. Pa će trebati neka nova rešenja. I čovjek mora da je spreman na to. Mm-hmm. Jer bez promjena nema života. Mm-hmm. I privatno i u biznisu. Evo, i kad živimo sa ženama koje svaki dan isti, svaki dan, ne znam ja, radimo iste stvari, ne otputujemo nigde, ne prošetamo, ne odemo na ručak, mm-hmm, nema života, nekome će dosaditi. E sad, da bi se to sve rešavalo, znači, i da bi se desilo, potrebni su pravi ljudi. Kakvi ljudi? I mi gledamo tako da prepoznamo. Pod brojan ljudi koji imaju proaktivan stav, koji su spremni da izađu iz zone komfora i da preuzmu stvar u svoje ruke, moramo biti inovativni. Znači, moramo da primenjujemo nove tehnologije, što u opremi, što u digitalnoj sferi i tako dalje. Moramo biti podržavaoci promjena, pre svega vlasnici. Jer to je za nas najteži posao. Da mi podstičemo promjene. Mm-hmm. Od koga očekujemo da će podstati nam promjene ako mi ne budemo prvi ti koji će da menje? Mm-hmm. Moramo imati ljude koji su spremni da uče i da se usavršavaju i da preuzmu stvar u svoje ruke, da naprave dobar plan i cilj i da budu istrajni u sprovođenju svih tih aktivnosti. I to je nešto čemu mi težimo. I na ono što sam rekao i na početku ili kad već, mora biti dobri. Mm-hmm. Dobri kao osobe. Mm-hmm. Dobri ljudi. Mi imamo tu dosta razvijenu službu HR-a ili ljudskih resursa, gde
kroz usvojenu metodologiju biramo najmlađe ljude. Ja u ovom trenutku imam veoma perspektivan mlad tim, što mi je jako drago, to su ljudi 35 do 40 godina na menadžerskim funkcijama, veoma kompetentni, stručni, prethodno iskustvo, bez obzira na mladost, dosta kvaliteta. Tu sam da im pomognem, uvijek su mi otvorena vrata za savjet, za neku konsultaciju i za rad zajednički ako treba, i mislim da zbog toga dobro i funkcioniš. Mm-hmm. Je li taj menadžment danas koji je u firmi rastao iz same organizacije, koji deo njih je možda došao sa strane, jer nekako kroz razgovore isto sa preduzetnicima često čujem, pa ne mogu da nađem menadžera, nekako očekuju gotova rješenja, sad će doći čovjek, postaviš ga na funkciju. Prezentacija ne radi posao. Pa ovako, mi dosta imamo u menadžmentu, i u top menadžmentu i u srednjem menadžmentu imamo ljudi koji su tu dugo s nama. Ja imam za jednog od najbitnijih ljudi u menadžmentu čovjeka koji je sa mnom 25 godina. Mm-hmm. Znači, zajedno smo išli u nabavku, zajedno prodavali, sve zajedno. I tu je on samo vrh u menadžmentu. Imamo ljude po 5-10 godina koji su s nama. E sad, uglavnom mi je top menadžment stabilan. Menjamo, recimo, ako neko otiš na trudničko, pa moraš to da promeniš i tako dalje. Ali, rekao bi da je to sada pola-pola. Mm-hmm. Imamo ljudi koji su tu, mislim, iskustvo već 2-3 godine kod nas ovde je dosta dobro. I da se razumemo, treba nekad i menjati. Mm-hmm. Jer čovjek ako radi konstantno jedan posao u dugom vremenskom periodu, ja čak uradim tu i rotaciju, ne znam, radi se ovo, naročito za one koji su s nama tu od samog početka, pa on zna sve da radi. Mm-hmm. Evo. Pa danas radi, recimo, logistiku, za, ne znam, nija 5 godina radi maloprodaju i tako dalje, tako dalje. Mislim da je to i njima dobro, da i one osjeti tu promjenu, da ne dođe do zasićenja. A, kažem, čovjek i mora da zadrži tu esenciju samog početka zbog kulture koju ti hoćeš da neguješ u tvojoj kompaniji. Jer ako brzo menjaš sve, promeni se kulturu, dođu neki ljudi iz različitih firmi, donesu različite kulture i onda treba dosta muke da oni uđu u ono što mi jesmo. A mi stvarno vodimo i računa dosta toga. Imamo te neke vrednosti koje su nam bitne i koje gledamo da gajimo. Naravno, ne može svaki dan o tome misliti, ali gledamo da ih živimo maksimalno, da se podsjetimo šta su nam vrednosti, kako bi kompanija imala i tu neki svoj, pa i unutrašnji spoljašnji izraz, koslo i šta su. Kad si osvestio ti generalno značaj kulture kao takve i da je ona da strategija, da kultura jede strategiju za doručak, da jeste touch? Pa vidi, ja ne znam tačno kada, ali mislim da smo uvek vodili računa o tome. A ozbiljno smo time počeli da se bavimo i da je širimo, ajde kažem, znaš, dok je mala organizacija, to mi prenosimo. Mm-hmm. Pričamo koje su naše životne vrednosti, koje su nam poslovne vrednosti i polako kako se organizacija širi, onda to moraš ozbiljnije da organizuješ i da kažeš ok, ajde sad su došli neki novi ljudi, kako da ih ponavljamo, ne mogu da idem od jednog na drugog i da pričam šta je to značilo, koje to mi vrednosti negujemo. I onda to smo naravno organizovano uz saradnju i sa marketingom i sa HR službom. Radili smo kompletno tu brand kulturu, radili smo sa to je advertising agencija iz Beograda, gde smo kompletnu brand kulturu zajedno, to moramo mi da radimo. Samo smo angažovali profesionalce da nam sublimiraju sva ta naša razmišljanja, jer ne može neko da kaže, ovo ja sam napisao, evo ti brand kultura, to se radi. Znači, radili smo radionice, pričali s njima i sve to što su oni posle stavili u jednu celinu je izašlo od nas. I to je ono što smo se mi usaglasili, koje su naše vrednosti, poput zajedništva, poverenja, brige u smislu brižnosti, a ne da brinemo, ne znam, nija. Da, brižni smo jedni s druge i kvalitet u svim nekim aspektima onoga što radimo. I to često podsjećamo ljude na to šta mjesto. Kada zapošljavamo nove ljude,
dajemo im, tu imamo i knjižicu brand kulture i tako dalje, da je objašnjeno i šta su naše vrednosti, šta podržavamo, kakav je naš odnos prema svim stakeholderima koje imamo u našim poslovnim životima, šta nam je vizija, šta nam je misija. I one kad dođu prvi i drugi dan na posao, one dobiju tu našu knjižicu, naravno da se priča o tome i jako je značaj. Jer ono što sam malo pre rekao, ako nemaš to, to zna da firma odvede u nekom pogrešnom pravcu. Do duše, izazovi su jeste da to živiš. Znači, to ne može biti samo slovo na papiru. E sad, s druge strane, mnoštvo izazova da mi nekad zaboravimo na to. Ali bitno da imamo tu esenciju, bitno da su ljudi upoznati s time i koliko god možemo da pričamo na tim nekim zajedničkim našim skupovima, na konferencijama, kad skupimo poslovođe, na proslavama firmi, na team buildingsima i tako da i tako da. Reci mi, kad govorimo o vrednostima, šta su neke stvari koje ste se ti i supruga trudili da kao vrednosti usadite u vašu decu? Pod brojem da budu dobri ljudi. I stvarno to mi je jako bitno. Kad kažem dobar čovjek, ne mislim ona dobrica, ona naš jedničak i tako da. Znači, jednostavno da bude čovjek dobrih namera, da krene od poverenja prema ljudima, ali ne onog naivnog poverenja da baš ono sve je otvoreno. Znači, krene prvo veruj ljudima. Znači, ja i mojim saradnicima, kad zapošljavam bilo koga, ja mu verujem neograničeno 100%. Ali da sam oprezan. Ali mislim da ljudima treba verovati. Zašto? Pa jer meni je lakše. A zamisli da ja sada njih 10-12 da sumnjam u sve, da ih gledam, da ih kontrolišem i tako dalje. Ono, svaki dan. Znači, pre svega da veruju ljudima, opet kažem, ne naivno, nego da pametno da veruju ljudima, da imaju dobar odnos sa tim ljudima, da nikoga ne ugrožavaju svojim rečima, da onome kome nije stalo da šali, da se ne šali sa njim, onome koje je stalo nego šta da se šali, da imaju taj neki krug prijatelja, bilo koje strukture, ali da biraju dobre. I verujem i da mi se to desilo. Barem kod ovo dvoje, ovaj mali je, ovaj treći je tek prvi razred srednje škole, ali mislim da nosi iz kuće opet neke vrednosti koje ga vode u tom pravcu. I to je negde najbitnije. Da budu ambiciozni, opet kažem, ne gladni novca, jer ja pričam o tom i s njima. Sin kad ovaj srednji, kad bi bio mlađi, rekao, šta bi tebe motivisalo za uspeh? Pa rekao isto što bi ja rekao njegov novac. Znaš, kada vidiš Arsena, ja sasvim drugačije razmišljam. Meni nije novac, jeste stvara, jeste uticaj. Ali ne mislim uticaj u tom smislu da je on negativan, da ja nešto izmanipulišem nekog i tako da. Uticaj da mogu da promenim neke stvari u pozitivnom kontekstu. Da li u gradu, da li u mesnoj zajednici, da li nekome nešto da se pomogne na način da nešto bude bolje. Znači, uticaj u smislu boljeg, a ne uticaj da sad sam ja, ne znam, ja imam firmu od 170 prodavnica, 1300 zaposlenih i nemam i ravnog. Znači, u tom smislu, tako ih i vaspitavamo i sve te neke porodične vrednosti. Mislim, definitivno, deca su nam onakva, ne znam, oni su klonovi predaka, ko radi dobro. Znači, ja sam sličan mom ocu. Moj sin je sličan meni. Mislim, to je tako u većem delu slučajeva. Ako ja zapustim moju decu i to je ozbiljan posao. Mnogo su ljudi, mnogo ne bave deca. Ako ja zapustim tu priču i ne bavim se svojom decu, pa ko će ih vaspitati? Neko drugi, kako će, eto, ja treba da se zapitam. Kako si se trudio da njih negde onako, eto, vidi, ima neka porodična firma, nešto mi radim? Da, to je isto jako bitno. Znači, mnoga deca se uplaše od porodične firme. I to treba, ja sam gledao neko, i kad sam imao izazova, da ne kažem, problema u poslovanju, gledao sam da ne odnosim to kod njih da vide. I da ih obeshrabrim sa problemima. Šta će meni ovo, vidi ga, čovjek dolazi svaki dan ovako, onakav, neće time da se bavi. Znači, gledao sam malo, mislim, mi svi roditelji moramo da pričamo malo neke lepe priče, izmišljene priče,
što bi rekli nekad, da slažemo neku belu laž, da imamo tamo. Naravno, oni kako su stariji, kako su zreliji, vide kako to funkcioniše, oni sve na vreme dođu, odrade ovde kad imaju pauzu na fakultetu i tako dalje, odrade 2-3 mjeseca poslu. Moje djece su radile po prodavnici od samo sa 15 godina. Mm-hmm. I vide oni, znači, kako žive to sa nama. I tu mi, ukoliko želimo da prenesemo vlasništvo na našu djecu, i tu moramo da imamo pamet. S jedne strane, da im ne damo da se rasipaju, ali da osete to što im otac i majka rade, da osete da ima koristi neke od toga. Jel? A s druge strane, da im ne pričamo puno o problemima, ali i da ne svodimo to baš na neko, kako ćemo, lako ćemo. Znači, da, trudimo se, radimo puno, vidiš kad se dolazi s posla i tako dalje, ti nekim svojim primjerom da kažu da bi imao to, tu neku komociju u životu, mora da se radi. Mm-hmm. Ja sam ubeđen da svako, i u ovoj zemlji, mnoštvo problema koje imala, ukoliko se radi, može lepo da se živi. Mm-hmm. E sad, za nekog je lepo jahte, za nekog je lepo solidan auto, sve zavisi ko kako shvata bogatstvo ili šta god. Mm-hmm. Kad pogledaš unazad, šta ti je možda najteži trenutak u profesionalnoj karijeri? Se proti kažem, ne znam. Nisam razmišljao tu temu. Bilo ih je posle, ne. Pa ne znam ništa, meni nekako, znaš, bude tih teških trenutaka, nekako sam svestan da će, ako budem se angažovao to negde i proći, da se razumem, bilo ih je pregršt. Svako to nosi za 26 godina, koliko god. I svaki nosi neku svoju težinu. Mm-hmm. Ja nisam imao nekih tektonskih poremećaja ni u porodici, i ni lično, ni u firmi, i tako dalje. Bude teških trenutaka, bude lepih trenutaka, ali da bi sad nešto izvojio kao nešto što mi je jako veliki problem, možda zato što sam i tako nasjetovan da posle, ja nekad dođem u fazu da malo duže razmišljam o problemu, a manje o rešenju. Mm-hmm. Možda to su neki dani kada se previše bavim time zašto ono i tako dalje, ali nekako znam da će to da prođe i trudim se da što pre izlazim iz toga, jer ako sam predugo u tome, onda nema. Znači, ne bi ništa izdvojio kao neki jako težak, sve što se desilo, desilo se zato što je trebalo da se desi. Mm-hmm. Baš meni, tako da ja sam zadovoljan kako je sve to teklo. Taj deo, sve se desilo onako kako treba da se desi, nekako, ja mislim, dođe s godinama, jel da? U početku je što baš meni ovo da se desi, ali nekako sa našim sazrevanjem onda vidiš da je to sve stvarno trebalo tako da se desi, jel da? Pa jeste, da, to je to neko mladilačko nestrpljenje i nervoze. Ja sam bio mnogo drugačiji nego što sam sada. Sam mnogo manje razumevanja i prema kolegama, i prema problemima, i prema partnerima, i tako dalje. Mislim da sam popio svu pamet ovog sveta. Često sam slušao samo sebe, a ne drugu stranu. Međutim, kažu da treba 70% slušati, a 30% govoriti, zato što imaš dva organa za slušanje i jedan za priču. Da, to je iskustvo koje je potrebno. Međutim, ne smijem da preraste u ono što sam i malo prepričao. Ne smijem da preraste u preveliku letargiju, ne smijem da preraste u preveliki strah, ne smijem da preraste u veliki pad energije. Mm-hmm. Ali treba da preraste u mudrost, u staloženost, u pamet. I to je sasvim prirodno. Mm-hmm. To nosi iskustvo, to nosi godine, to nosi saznanja. I to je ono što je, ja mislim, sasvim i prirodno. Kad gledaš odluke koje donosiš danas, koliko ima intuicije, koliko ima ono čisto analitike? Sve manje intuicije ima.
mada bi volao da ima nešto više. Međutim, ali greške na sad nešto skuplje koštaju, pa onda moramo malo više da izanaliziramo. Ono što je dobro, što imam stvarno saradnike koji su i dugo tu, znaju, poznaju firmu, imamo te analitičke alate gde mogu i meni da serviraju neke podatke na osnovu kojih mogu lakše da donesem odluku i da sam sigurniji. Sada to, da kažem, jeste malo usporeno, jer kad donosiš odluke na intuiciju, to je uzmi, radi kako ti ja kažem. Kažem, potrebno je to za firme koje prerastaju u velike firme, potrebno je malo više strpljenja, malo više analitike, malo sigurniji put, jer su greške malo skuplje. Ali opet kažem, naravno kod mojih sve, moje greške su, dosta skupe, njihove su mnogo, mnogo manje skupe i onda ja ih i podsećam da oni greše i da... I negde želim da firma bude decentralizowana, da nisam ja jedini taj koji donosi odluke. Nekad mi to zasmeta. Ja i govorim ljudima da donose sami odluke, da mere šta će da urade, da budu nezavisni u nekim stvarima, ali i da nose svoju odgovornost sa svim tim. I nekad mi zasmeta, nekad nešto urade, ne pitaju me, znaš, što su me pre pitali. A ona kaže, da, pa to sam ja tražio na kredite, znaš. Tako da, malo analitičnije su odluke, ali još uvek imamo tu neku fleksibilnost da smo... Šta je možda tvoja najlošija odluka ili najveća greška, ako možeš i to možda nešto, da li bi se izdvojilo ili je i tu bilo ih je mnogo, a bilo je verovatno? Znaš šta je možda velika greška? Velika greška je to kad smo radili akviziciju tog proizvodjačkog biznisa, ali kažem za neke nevelike novce, smo preuzeli tu odgovornost da radimo to. I tu se možda defokusirali iz trgovine, jer je i ta firma koju smo uzeli bila u problemu, trebalo platiti njihove dugove. U to vreme se uvodio HACCP standard, pa investicija. A opet kažemo, ušli smo bez neke veće analitike, možda bolje sam izgubio tada 50.000 evra, nego da kroz sve to izgubi još milion. Međutim, možemo, mladi smo, ajde, možda je to, da kažem, neka pogrešna odluka što nismo tada odlučili da kažemo, ne, okej, opraštam se od ovoga, idemo ovim putem i to je možda nešto da kažem. Koliko bude teško uopšte, kako ti firma raste i sad tu svašta nešto se pojavi, mogli bi ovo da radimo, koliko bude teško reći ne? Pa, veruj mi, bez obzira, neko će reći sa iskustvom sve lakše. Meni sve teže. Ja kažem mojim ljudima da ja sada mogu da, barem te sitne odluke za koje se oni pitaju, ja mogu samo da im pokvarim priču. Jer ako neko dođe kod mene sa nekim zahtevom, da li to nov proizvod, pa mi ga već imamo, da li, ne znam, nija nešto da pomognemo, neki projekat, ja više nisam u prilici, kažem ne. Nekako mi je i bez veze. A ako nekome treba više, dobit će od mene, pre nego od vas. Znači, sad ako mislite da sačuvate firmu u nekom smislu, morate sad i od mene da je čuvate. A u smislu toga, preuzmite odgovornost i donosite vi te odluke za koje ja ne bi trebao da kažem da. Eto, otprilike, rekao bi sve mi je teže da kažem ne. Ajde se dotaknemo malo ovih ljudi koji nas gledaju, koji su možda negde na počecima ili razmišljaju o ulasku neke preduzetničke vode. Šta bi bili neki tvoji savjeti koje bi im dao? Pa da, pa evo, mislim, meni jeste negde najveći motiv svega ovoga o čemu pričamo jeste upravo to da nešto ostavimo tim nekim mladim ljudima koji će nekako čuti ovo. Pitanje je koliko im je ovo dugačko, da sve čuju i tako dalje i tako dalje. Ali ono što ja mogu reći jeste da verujem tim mladim ljudima. I mislim da će ti mladi ljudi, pošto nisu opterećeni ni ratnim dešavanjima, upravo to su moja deca i, da kažem, generacije
poslije milenijalci, Z generacije i tako dalje. Znači, to su ljudi koji sasvim drugačije razmišljaju nego mi. To su ljudi, ovi što su stariji, koji imaju drugačije vrednosti, ne mislim da su pogrešno uopšte. Mm-hmm. Čak mislim da su bolji od nas kao ljudi. I meni upravo jeste negde ono što me motiviše da sve ovo i učestvujemo u ovakvim stvarima jeste da nekako im pružimo priliku. Ipak, u nekom smislu mi njima treba da se prilagodimo, mi njih treba da razumemo, jer ne žive tako loše kao što znamo da na osnovu loših primjera deca nam nisu loše, definitivno nisu, ja znam. Mnoge drugare moje dece, to su sjajna deca. Međutim, mi treba da ih razumemo, mi njima da se prilagodimo, mi njih da nekako involviramo da rade s nama, ali moramo da im napravimo ambijent kako oni zaslužuju, kakav žele, kako su navikli, kakve su njihove vrednosti. Ok, ako treba i naše vrednosti malo da korigujemo, da prilagodimo, jer nam ti ljudi treba i ti su ljudi, to su deca i ljudi koji će stvarati budućnost ove zemlje. A mi za sebe treba da ostavimo, kao što ja to želim u firmi, jel? Da ostavim neku čistinu, da ostavim neki lak prostor za dalje. Mi isto treba da se potrudimo kao društvo, da to novoj generaciji prepustimo da vodi ovu državu u pravom smeru. Ja verujem da su oni spremni na to. Jedno im treba naša podrška i naše razumevanje. Ono što je moja poruka za njih, jeste i ona sama poruka sa početka. Znači, moraju da se aktiviraju. Moraju da budu proaktivni. Moraju da izađu u tu zonu da ih čeka sve lepo. Da, nije lako. Lako je, mnogo je lakše reći nego uraditi, ali da bi doživjeli neki uspeh i u porodici i ovde, moraju da se upuste u te neke malo teže stvari, malo nekad i težim putem da odu, jer će biti mnogo srećniji. Na kraju kraja, kad se podvuče crta, jedino je sreće bitna. Zdravlje, naravno. I sreće. Količina novca nije jednako količini sreće. Nije upravo srazmjer. Čak imamo primjera skroz suprotnih, da je obrnuto. Obrnuto srazmjer. Znači, da daju sve o sebe, ja verujem da i mnoge moje kolege i priče s njima imaju poverenje u tu generaciju, da oni to prihvate kao tako, da kao činjenicu da im verujemo i da samo da se otrznu, bilo da su i menadžeri ili preduzetnici, i dobrih menadžera nam treba isto, po dobrim kompanijama, ne znam, pa čak i u javnim i u ne znam, lokalnim samoupravama, moraju da zacrtaju svoj plan, svoj cilj i put kako da dođu do njega. Reći nešto, recimo, pošto idem naročito za menadžere, često dođu CV-ovi do mene, tih mladih ljudi. Sve kad pročitaš CV, ja kažem, ok, ja ustajem, čovjek 7 mjesta. Znači, njegov profil ličnosti je u svemu najbolji. Znači, on je i kreativac, i ima dobre ideje, i integrator, i timski igrač, i radnik, znači radi kod Crvido Hobbit i Šarmanta. Ja kažem, to sam baš rekao i na ekonomskom fakultetu, deca, nemojte da pišete, to je laž, to ne postoji. Znači, ne postoji takav pojedinac da sve to ima. Nego ti lepo uzmeš, ja recimo, savjetujem se ih da nikad ne naprave CV. Znači, recimo, zainteresuju se za jednu kompaniju koja njima po brand kulturi, brand kojim je ono, voleo bi tu da radim. Da li je to Persu, da li je Coca-Cola, da li je, nije bitno, bilo koja manja firma. I kaže, ja hoću, to mi je cilj. Hoću zapravo toj kompaniji, hoću za određeno vreme da bude na toj i toj poziciji. Svaka kompanija će malo, evo, zemlja, naćiš nekoga insajdera koji će ti reći kako i toj kompaniji, kakvih problema imaju, imaju li neki trenutni problem koji ne mogu da reše, ti se malo pozabaviš, uđeš u strukturu rešenje problema, ako treba angažuješ i mentora, jel? Da ti pomogu na tele priči, kuc, opet nađeš način da zakažeš neki intervju, dolaziš i kaže, ljudi, ja imam rešenje za vaš problem. I spreman sam i da volontiram jedno vreme da vidite da sam ja ko stvoren za ovu kompaniju. Ja ne znam ko ne bi primio takvog na posao. I to je mnogo bolje nego CV koji je nakićen, tako da je.
Znači, ipak moraju da se trznu, moraju da daju, ako hoće više, moraš daš više. To je upravo srazmjer. Mm-hmm. Znači, ako hoćeš više, moraš daš više. Mm-hmm. A mogu, stvarno mogu. Mm-hmm. Kad gledaš svoj put, verovatno i nije bilo puno ljudi sa kojima si mogu u nekim početcima da se konsultuješ, da pitaš, da svašta nešto. Onda ste u jednom trenutku i ovde na nivou Zrenjanina napravili jedno poslovno udruženje. Koliko ti je bilo značajno i to udruženje? Vi ste kasnije i jedni od osnivača DTL-a, domaćeg trgovinskog lanca, jel tako, i sve. Koliko je to, pored nekih drugih stvari, bilo tebi korisno isto da razmeniš sa kolegama neka znanja i iskustva? A vidiš koliko raznolik život jednog preduzetnika, pa zaboravi da spomene i jako bitne stvari. poput osnivanja Tijana Jansi DTL i poput Zrepoka i nekih drugih organizacija u kojima imamo aktivno učešće. Reći stvarno nešto DTL-u mislim da zaslužuje pažnju jer se desilo u Srbiji. Mm-hmm. Za koji kao svi nešto znamo da ono, ne daj Bože da se Srbi složi i tako dalje. A evo, već 12 godina smo mi osnovali taj DTL sa namerom u toj prvoj fazi da dođemo do boljih uslova nabavke, tako zajednički nastupajući prema dobavljačima. Vrlo brzo je to prelaslo tu početnu ideju, pa smo razmišljali o razmjeni iskustava, što je jako značajno. Znači, mi međusobno razmenjujemo iskustva u raznim sektorima trgovine, učimo jedni od drugih, primenjujemo, ja sam mnogo toga naučio od mojih kolega, bez obzira što su manje kompanije, ne znam ja, i 10 puta po prometu, jako dobrih stvari koje sam ja primenio u poslovanju kod nas. Tako da je to bio taj neki prvi i početni moment i razlog zbog čega smo osnovali tu alijansu. Međutim, to danas, kako se sve više poznajemo i kako imamo sve više poverenja jedni u drugi i poštovanja, to sad prerasta u jednu veoma ozbiljnu alijansu. Alijansu je inače poznato udruženje biznisa i na zapadu i tako dalje. I da kažem, imamo veoma ozbiljne ambicije da integrišemo neke funkcije na krovnom nivou, da nešto radimo i da spuštamo sa nivoa alijanse. Planiramo da integrišemo category management, planiramo da integrišemo marketing i sve ono što je moguće u skladu sa našim različitostima, a da sačuvamo naše različitosti lokalne, da integrišemo gore i zbog kvalitete i efikasnosti svih nekih budućih odluka koje ćemo donositi. Poznate su te alijanse i kooperative u inostranstvu. Jedna od njih je Deka koji ima oko 30% tržišnog učešća u Nemačkoj. Znači najveći trgovac praktično. Mm-hmm. Praktično u Nemačkoj, ne znam, Kop, švajcarski i italijanski također. To je krenulo jako dobrim putem. Mi ćemo, evo, mogu sad ekskluzivno da dajem, imat ćemo i zajedničku marketinšku imidž kampanju, mm-hmm. Koju smo nedavno i snimili. Mi smo, ajde, kažem, u dosadašnjem delu više smo bili okrenuti ka dobavljačima i ostalim partnerima, a manje smo zajednički nastupali pravo kupcu. Sada smo krenuli i da kažem te neke aktivnosti koje su usmerene na kupca. Veoma značajno za nas to što smo osnivači, veoma značajno za nas to što smo i sada tamo i što smo zajedno s kolegama i pravimo. Ja, to je još jedna stvar koju bi ja voleo da stvorim i da bude nešto jako veliko. Mm-hmm. Znači, ajde da kažem, bez obzira što nisam jedini vlasnik tamo, ali tu je naš 14 i moj motiv sada stvarno jeste najveći da to napravimo jako veliko. Mm. Ne megalomanski veliko, znači nešto, pošto može da bude. Imamo 800 marketa je u tom udruženju. Mm-hmm. To je najveći lanac u regionu. Znači da može da se napravi nešto, može od DTL-a da se napravi veliko i značajno nego što može od Persua. Mm-hmm. Kad će Persu doći do 800. A opet sam deo te priče. Opet sam angažovan oko toga kao da je moja firma.
ali u potpunosti. Sad, što ja delim ta vlasništvo sa kolegama, nije mi toliko bitno koliko je bitno da napravimo svi zajedno nešto. Jer, pazi, to, s jedna strana to će biti istorija. Da se u stvari nije desilo u Srbiji. Ja mislim da ne postoji ni jedna alijansa u Srbiji, jer me postoji ako ti znaš, u bilo kojoj grani privrede. Da je njih dvoje, troje napravilo neku alijansu i da su krenuli zajedno nešto razvije. I to su sve dobri ljudi, moje kolege, kojima i volim da pričam i da razvijamo posao i tako je. Što se tiče Zrepoka, tu su isto ljudi s kojima se često i družimo i razmenjujemo mišljenja i pitamo jedni druge, recimo, kako si ti organizovao svoju firmu, savjetujemo se kako bi neko mogao nešto da unapredi. Mislim da su tu sasvim čiste i jasne namere svakog od nas. Nema tu nešto da se neko nešto krije i tako je. Ljudi, čini se, često pogrešno posmatraju biznes. Mislim da sve mora da bude pod velom tajne. Pa nema više šta da se krije u poslu. Sve je otkriveno pitanje kako vodiš ljude, kako upraviš ljude i kako se napravi strukturu. A sve, mislim, u eri ovih previše informacija, sve je dostupno. Sam Zrepok je veoma značajan i za ovaj grad, zato što aktivno učestvuje u svim nekim promjenama koje bi trebalo se desiti. Ne samo biznis promjene, nego često gledaju i na to da i građanima koji žive u ovom gradu bude dobro, da se neki zakoni, da se neke uredbe prilagode potrebama ovog življa, infrastruktura također i tako dalje. I svi su spremni, ali bukvalno redom svi da pomognu. I svojim ličnim angažovanjem i sredstvima iz preduzeća u kojem jesu. Sjajni su ljudi, dostupni uvek svima, tako da mislim da čak iz Repke, mislim, jedno od značajnijih udruženja privrednika uopšte u Srbiji jer su aktivni. Znači, Zrepak je aktivan, učestvuje u društvenom životu i to je njegovo pravo na kraju krajeva. Neko to može da gleda kroz političku obojenost, ali evo, Zrepak postoji 10 možda i kusur godina sad, neću znati tačno kad je nastao, ali nikad nije bio politički. Mislim da svakako dobar primjer i da nam treba preduzetnička udruženja, nemamo ih ovde i da ona doprinose svemu ovome nečemu što si ti rekao. I nadam se da će se to u budućnosti menjati. E sad, zanima me iz perspektive Darka kao Darka, slika kompanije, kako bi ti voleo da ona negde za 10 godina izgleda? I gde je tvoje mesto u tome? Evo, možeš sad nekako probati da sublimiram sve ono što sam možda u segmentima i rekao. Znači, voleo bi da bude kompanija, i krenuli smo tim putem i bit će sigurno takva kompanija koja zna šta radi, koja zna realno da planira kad će i šta će da radi. Moramo znati gde ćemo da radimo i s kim ćemo da radimo. Želeo bi da bude kompanija koja je puna dobrih i pozitivnih ljudi. Želim da čujem, da vidim rad, znači da se radi, da su sve kancelarije zauzete, ali da se lako radi. Da je firma uobličena, strukturirana, da ima prave ljude na pravom mestu i da ljudi znaju kad daju dovoljno sebe, ne previše i tako dalje, kad daju dovoljno od sebe, da će im biti lepo i lako tu da radi. I sigurno na kraju krajeva. Voleo bi da mnogi od njih zaposle svoju decu kod nas, jer su i oni deo svega ovoga što smo stvorili. Voleo bi da budemo i firma koja će moći sve više i više da pomaže drugima. Naročito onima kojima je pomoć najpotrebnija. Znači, da li su to, pa ajde kažem, pre svega deca, ali voleo bi da ostane neki trag iza nas, za ovo društvo i za cijelu zajednicu.
Voleo bih da moja deca nastave da rade, ovaj posao i da budu mnogo bolji nego ja. Zato ću se ja truditi da njima napravim od tih maksimalno 10 godina, da napravim takav ambijent da mogu lako, kreativno da rade, da budu, da dele to što su stekli, jer u tome i jeste bogatstvo. Da se deli, a ne da se drži samo za sebe i da budu na kraju krajeva srećni s ovim što rade. A Darkova uloga u tom trenutku je koja? Darkova uloga, neki dan sam baš pričao sa suprugom, kao šta bi ti volao, kad nisi mi rekao šta bi ti volao, kako bi volao da živiš, ja bih volao da ima neku malu kućicu na moru, da ima neki čamac, da poznajem tu neke ljude u nekom svijetu, ne na moru, ono grad, ne, dva Hercegovine i tako dalje, neko selo na moru, da znam te neke ljude tu, da ću ići ujutru na pecanje, da ćemo popio neko vino, neku ribu da ispečemo, ne znam ni ja, da čitam, da neke zanimljive stvari radim, otprilike to. A moja uloga jeste da spremim sebe za tako nešto, bi bio tamo bezbrižan, ja. Okay. Ništa veliko u smislu mojih ličnih afiniteta, sem ovo za decu da oni nastave to da bude kako je. Ok, Darko, pitanje s kojim završimo razgovore je da sad sa svim što znaš imaš priliku eto da se vratiš u tu neku 97. na te početke preduzetničkog puta tog Darka, šta bi mu rekao? Samo napred. Rekao bi mu samo napred, znači stvarno bez obzira na sve izazove koji su bili tu u međuvremenu, meni to je bilo jako zanimljivo i uzbudljivo. I ja sam odmah znao da neću da radim nigde. I to je ono, drugi put jeste da budeš preduzetnik. Tako da, ne bi menjao ništa u tom smislu. Da sam mogao da prođem lakše kroz neke stvari. Mogao sam, ali rekao je malo pre, tako je trebalo se desiti, pa se desi. I ohrabrujem stvarno sve ljude, sve mlade ljude, stvarno ohrabrujem da se upuste u neki posao, da krenu. Mislim, svi smo mi bili mali. Znači, da ima strah. Mnogo većih firma je bilo nego što je bila moja firma kad sam ja počeo. Sam počeo iz jednog sela na sasvim običan način. Znači, nigde nisam radio. Nisam radio u nekoj firmi pa da sam mogao nešto, ne znam, nije ono šta se sve radilo. Znači, ja sam počeo obično. Vredno i radno i došao da uzmem mnoge rizike. Pa dobro, šta da radimo? Mora da se rizikuje. Darko, hvala ti. Ali mi je bilo lepo. Da, to je negde najvažnija stvar, ja mislim, u svemu tome i negde što stalno provlačimo kroz ove razgovore da treba uživati u tom putu. Hvala tebi najpre na vremenu odvojenom za evo ovih 2 sata razgovora i za prenošenje svih tih nekih znanja i iskustava koja su mukotrpno sticana skoro 3 decenije, eto. Hvala i kapa dole na kraju krajeva i tebi i celom timu za ovo što ste napravili, upravo tako kao što si rekao, od nečega što je bilo jedna mala radnica u nekom selu da danas preko 1000 ljudi radi u jednoj takvoj organizaciji. Želim da se te neke tvoje slike, kako vidiš budućnost, ostvari i da i ta kućica na moru u jednom trenutku dođe na svoj red. Hvala ti zaista još jednom na svemu. Hvala, ja bih se tebi još jednom zahvalio, pre svega što si osmislio ovako nešto i ovaj serijal što će da živi. Zahvalio bih se svima i onima koji će da slušaju ovu epizodu i mislim da je značajno da tim nekim mladim generacijama prenesemo, da ih ohrabrimo, da se upuste u te vode. Biće vredni i bit će to sve okej. Da malo lepe reći da završimo razgovor. Hvala svima što ste ponovo bili sa nama i vidimo se sledeće nedelje. Prijatno.